Izrazili su prvo ministarstvo ekonomije, njihov predstavnik izrazio je zadovoljstvo učinjenim u ovoj firmi, jer je očigledan napredak da je radni elan uspostavljen, da radnici rade redovno, što smo mi stalno i tvrdili. I na kraju krajeva ono što smo rekli da ćemo mi kao radnici sve učiniti da sačuvamo to preduzeće, to se tako trenutno i odvija. Ono što je vrlo bitno, izneli smo nekoliko aktualnih problema, a to je jedno da se mora formirati upravni odbor, to jest organ koji će voditi preduzeće. Samim tim, naravno, i direktora treba imenovati. Idemo dalje, znači imamo povezivanje radnog staža, što je jako bitno, jer od 2005. godine ovamo radni staž nije povezan. I tu smo također tražili, se očekuje još uputstvo Vlade Republike Srbije oko toga, a mi imamo tu veliku prednost da smo u ovom slučaju 51% državne vlasništvo Republike Srbije i tu mi imamo jedan bolji prolaz i nadam se da ćemo i tu aktivnost uspešno završiti. I da kažemo da imamo hipoteke na imovinu koju oni znaju, ali koje će se postepeno rešavati. Pre nešto više od mesec dana radnici Bratstva dobili su posao o remont 100 vagona. Rok za završetak radova bio je kraj godine, to je sredina decembra. Reci mi samo kako napreduju radovi. Pa radovi, mogu da kažem i radnici, i bivši štrajkački odbor i predsednik sindikata, da sam takođe često u Bratstvu i da razgovaramo sa ljudima. Ima tu par sitnih problema oko repromaterijala ili tako dalje. U svakom slučaju radnici rade svoj posao, posao se odvija jednim govorenim tempom, da ako ovako nastavimo, znači mi ćemo uspešno obaviti ovaj posao. Posao je 101 vagon i vrednost 100 miliona. S tim što, kažem, očekujemo uskoro, znači sledeće nedelje, utorak predaju vagona i na osnovu toga ćemo tražiti sredstva za Bratstvo i koji odmah, naravno, radnicima želimo da isplatimo plate. Da li će to biti sledeće nedelje odmah ili koji dan kasnije, ne znam, ali u svakom slučaju radnici vrlo dobro odrađuju svoj posao. Za utorak je najavljena poseta predsednika izvršnog veća Bojana Pajtića sa delegacijom. Da li mi možete samo reći koji je cilj posete? Pa naravno, mi ovo što radimo u Bratstvu, to je stvarno velik posao bio i veliki interes Subotice i grada i radnika, naravno svega toga, da preduzeće opstane i da ga sačuvamo po svaku cenu. To smo ovog puta uspeli, ali sve ove probleme koje sam vam malo pre naveo, znači moraju se rešavati sistematski. Rečeno je također da će i pokrajina i lokalna samouprava imenovati članove upravnog odbora ispred Republike Srbije, ako će biti jedna tema ta. A druga tema, također upoznavanje gospodina predsednika Izvršnog veća Vojvodine koji će doći sa svojom ekipom, znači gospodin Bojan Pajtić, znači bit će Miroslav Asin, naš gradonačelnik Saša Vučinić, gde ćemo razgovarati o ovim problemima koje smo naveli. Vrlo je bitno da nam i pokrajina da punu podršku i da oko toga zajednički delujemo. Na kraju krajeva mi se nalazimo tu gde jesmo i svaka pomoć nam je dobrodošla i očekujemo da ćemo nastaviti jednim dobrim putem i znači isplatom radnicima sledeću tranšu plate i naravno prvo predaju vagona pa posle toga ovo drugo.